pripadam takvom jednom stradalničkom narodu i ja delim sudbinu toga naroda i moram neki put zažalim, znate, to nije izbor. Što ja nisam pripadnik nekom drugom narodu? Finijen, u građanskom smislu te reči. Znate, bio sam posljednji put kod čerke, tam u Parizu mi čerka živi, znate, pa odem kod njih na pijac i suze mi pođu, znate, iz razloga nisam ja ni neki veliki gurman, ni snob, ni ništa, ali kažem sad, po čemu su sad ovi ljudi, ja njih sve znam, imam mnogo rođaka, moj ujak je prošlog rata prešao preko Albanije, kao đak dobrovoljac, pa je bio ranjen, ostao u Francuskoj i tako dalje, imam puno i oženio se Francuskoj, njom i moja je čerka udata za Francuza, tako imam puno rođaka. Nisu oni ništa, brate, bolji kao ljudi od nas. I što su oni zavredili tu pijacu, a mi ovu? Ne znam da li me razumijete. Razumijem, kako hoće da vam kažem. I onda kažem, šta sam ja sad gori, razumijete, tu od njih, ili šta su ti moji ovdje ljudi koji sa mnom žive gori, da ne mogu da pojedu tako divne ostrige, da ne mogu, sve to postoji, sve je to tu, sve smo to mi zavredili i mi radimo koliko oni rade. Nisu oni ništa inteligentni od nas, nisu čak ništa ni obrazovani, u proseku kad govorim, sve je tu taj neki nivo. No, nažalost, to se ne bira. Sestra, brat, narod, to ne možete izabrati, to vam dodeli Bog i nije vaše, znate, da s indignacijom, da to slušam kad neko kaže da li mene boli srce kad vidim našu Narodnu skupštinu, prska mi. Ali ne mogu da se distanciram od toga. Kažem, pa verovatno i ja izgledam koji je on. To ne znači da ja hoću s njima da se identifikujem, ali ne mogu se odreći toga. Ja znam kako, znate, mene su često puta pitali, a kako je bilo na Golom otoku? Ja kažem, šta vas sad interesuje? Interesuje vas da li su kod nas, jer znate kako je na autobuskoj stanici kod nas u toaletu? Kaže, što sad to govoriš? Pa šta mislite, toaleti su nam srpski, a logori su nam švedski i logori su nam srpski. Sve nam je u proseku. Ovakvi su nam poslanici, ovakvi su nam pisci, ovakvi su nam... Sve je tu, ako znate malo bolje da pogledate, manje više tako. I svi su za to pomalo krivi, a naročito oni koji hoće kao da misle o tome. Jer od njih to verovatno i zavisi. Znate, od svih nas zavisi, ali verovatno malo manje od piljara nego od mene. Malo manje od polivača ulice nego od hirurga. I sad, ako se posle, kad dođemo pred strašni sud, tako će nam se krivice raspodeljivati. Znate, ne da kaže, ja sam se stalno grozio što je to tako, kao ja sam se od toga distancirao. Neće mi se priznati.